Znači, rekao sam vam svima da ću vam pročitati sva pitanja. Jel možete molim vas telefon, mislim, stvarno nema smisla se ovo dešava u ovo doba noći, je. Kako sam neozbiljan. A tako djelujem ozbiljno. Hvala, hvala. Moram da se, nije da se kurčim i nije da se hvalim, stvarno imam najjače admine. Brate, brate, pucaj. Pozdrav za sve moje admine, za sve moje grupe. E, idemo dalje. Menci, da li ćeš izbaciti pjesmu na svom YouTube kanalu ili na nekom drugom? Razmišljao sam o tome dugo i odlučio sam da ću definitivno stoto po stotno ili bi stoprocentno ubaciti pjesmu na svoj YouTube kanal. Tako da znate, Mensur 001, tu ćemo ubaciti, tu će biti naša pjesma, tu ćete moći svi da pogledate tu pjesmu, da poslušate tu pjesmu. Malo me vuče na beogradski, ono, razumeš? Jebi ga, malo sam, u tom fazonu, šalim se. Ništa, na mom YouTube kanalu će biti pjesma, odlučio sam na jednom od kanala da ih, razmišljao sam zapravo da je plasiram, ali ipak ću ja razvijati svoj kanal. Pa ću to vremenom da dođe na svoje. Onako kako sam ja zamislio, naravno. Obzirom da imam toliko podršku, šta je za nas 10.000... Pa to će biti to će biti... Ja mislim da će to da bude za dva dana. A za milion nekih možda mjesec dana. Se hvala. Biće unaprijed hvala i svi nemojte da zaboravite posle. Znači, ne izlazite sad, posle, po završetku live-a. Svi tamo i svi like. Nema nekih klipova, to je čisto da bi popunili vrijeme. Na YouTube-u potrebno je preko 4000 sati. Znate šta je 4000 sati, sine? Znači, ono, ubacujemo klipove sa treninga, napravit ćemo još neku kompilaciju, u nekoj sam žurbi, trci ovih dana, ono, ovo, pa ne stižem. Idemo dalje, da ubrzamo malo, da ne bih davio puno, ali se nismo dugo vidjeli. Sinoć ste mi se malo naljutili, bili, nisam gostova na radi iz nekih drugih razloga, nije ni bitno, uglavnom izvinjavam se opet ovako ovim putem svima, ali sam evo sad tu i odgovara na vaše pitanje. E, Mensi, kako komentarišeš klevete na tvoj račun od dotične osobe? Evo ovako, ne znam, ja se nisam oglašavao medijski nakon. Ne znam kad sam zadnji put, ne znam tada tačno. Zvali su mi bili da iskomentarišem sve to što je ta mlada devojčica očigledno i dalje u pubertetu izjavljivala. Očigledno ima pojačanu dozu testosterona u sebi. Ne znam šta je, koji je problem. Ne znam šta želi konkretno od mene. Ja se trudim. Evo, ja obećavam. Može li ovako? Ja obećavam. Ma ja sam odavno prestao da je pominjem. Evo, ni me joj ne izgovaram. Niti pričam o njoj. Niti je blatim. Nemojte da mislite da ni ja nemam šta da kažem. Ali ja nisam takav lik. Pa zamislite kad bi ja sad iznosio sve što se dešavalo. Mislite se, čekajte pa... Evo, ja sam došao, momak, da njoj uništim život. Molim. I pa čekajte, vi već znate o kakvom se profilu tu osobe radi. Zavirite malo u arhivu, u njenu prošlost i odite u realitije u kojim je ona učestvovala prije trojke. Pa ćete sve da vidite o čemu se radi, o kakvom profilu osobe se radi. Šta je ta osoba sve spremna da uradi? Šta je ta osoba sve spremna da izgovori? Vidjeli ste sve kakav sam ja bio prema nju i kakva ona bila prema njima dok smo mi bili unutar bijele kuće. Ništa, to se jedna se ta svađa desila nakon realitija. Nikad je nisam tukao, evo to ću sada kažem.
to laže, ali ja se ne bavim ni sudovima, niti to mene zanima, niti advokatima. Imam advokata, ali ako bude bilo potrebe upotrijebit ću ga. Neću ga za sad upotrebljivati. Ne zanima me neka priča, to govori o njoj, ne o meni. Šta je tražila sa mnom 9 mjeseci, ako je to nije bilo toliko, ako tu nije bilo ljubavi, ako tu nije bilo ničega? Šta ćeš ti s nekim, pa nisam ja puškom tjerao da ona bude sa mnom. Mislim, budalaštine, evo slušajte sve. Čak, meni je drago da je ona se zaljubila, da se njoj vratila emocije, da se tu svašta nešto dešava, da ja nikad nisam ni bio u njenom životu. Super, hvala, evo, Bogu, hvala Bogu. Hvala Bogu, što nema emocije, miš, što dalje, daleko od očiju, što je srca. E, kurem ti se, ništa, super, nema emocije, evo je tamo, mijenjaj čarape, momke, sve živo, živjela, živa ti meni bila kućo moja dobra, daleko ti kuće od moje. Eto, kad je to u pitanju, kako sam sladak, šalim se. Kako interesantna ova šolica iz koje pijem. Eto, to bi bilo to, tako komentarišem te klevete, budalaštine. Budalaštine i ono, laži, klasične laži. Pretite nekim prepiskama, nečim. Izvinite, pa jeste, šta ste bili vi u vezi sa mnom, da bi prepiske moje, kako se zove, ja vam kažem, ja nikad nisam bio sam s njom u vezi. Ja, kao ja, sam bio uvijek u vezi sa njom. Ona je bila sa još mnogo njih u vezi sa mnom. Znači, tu se nisa, tu kad je ona odlučuje, odlučuje 5 osoba, pa onda ona. Znači, evo, izvolite šifra, molim vas, hvala lijepa, baš ste divni, ljubazni i, izričito dominanti u ovom live-u. Tako da, to su bre laži, bre, bezobraznici jedni. Ali meni je, majke mi, meni, znate šta mi je samo, čega se ja bojim? Pustite, što bi rekla jedna moja prijateljica, meni bi bilo žao da se nešto njoj dogodi od, kako se zove, od nerviranja, od prozivke, od nervoze. To bi mi jedino žao bilo. Eto tako. Eto, budalaštine, klasične, laži, ljubi vas brat. Ne vjerujte svemu što čujete. Nije bitno ko kaže. Nije bitno šta kaže zapravo, pardon, nego ko kaže. I to je jako bitno, znate. Eto tako. Evo ovako. Idemo na sljedeće pitanje. Previše smo se zadržali ovdje i više nego što treba. Ljubi vas, brat. E pa, već sam otkrio ko je radio tekst za muziku. Ko je radio tekst, opet ću ponoviti Cindy Ann. Jedan moj drugar sa kojim ja planiram duet.